čudan niz okolnosti zločina kod Doboja, kako je Hanifa ubila supruga i šta je učinila posle. Hanifa Mujezinović, 59 godina, iz Doboja, uhapšena je zbog sumnje da je nakon svađe ubila supruga Hasana Mujezinovića, od 55 godina, u njihovoj porodičnoj kući u Suvom polju u blizini Doboja. Jedan od meštana Suvog polja ispričao je da je slabo poznavao bračni par Mujezinović. Koliko znam, oni su živjeli u Hanifinoj kući, dok je Hasan imao neku kuću u Doboju. Oni su se venčali pre nekih par godina i mislim da nemaju dece. Nisam čuo da je ranije bilo nekih problema kod njih, ali sam čuo da je Mujezinović bio sklon određenim porocima. Zločin se desio 2. januara u Suvom polju kod Doboja, a Hanifa Mujezinović pokušala je da prikrije zločin, u čemu nije uspela. Ona je policiji ispričala da je imala sukob i svađu sa suprugom, da je on sam sebi naneo povrede nožem i da je preminuo. Kada je policija došla na lice mesta, videla je mnoge nelogičnosti. Između ostalog, pregledom tela videlo se da je čovek iskrvario, a nigde u blizini nije bilo krvi. To je već bilo dovoljno da inspektori posumnjaju da Hanifa nešto krije. Prema rečima sagovornika, policija je ubrzo pronašla krvave tepihe i zatim je svima bilo jasno da se ovde radi o ubistvu. Tokom uviđaja, policija je pronašla i nož s kojim je najverovatnije počinjeno ubistvo i on će biti predmet veštačenja. A šta se u stvari desilo? Prema nezvaničnim informacijama, kobnog dana došlo je do svađe između supružnika Mujezinović. Oni su se tada posvađali i počeli da se naguravaju. Najverovatnije je tada Hanifa uzela nož i posekla Hasana iznad lakta ruke. Lekar, koji je prisustvovao u uviđaju, rekao je da je povreda takva da mu ni jedan doktor da je bio tu u tom trenutku ne bi mogao spasiti život. A onda je usledio nerazuman potez Hanife Mujezinović, koja je odlučila da prikrije ubistvo supruga. Nakon što je videla da je suprug preminuo, Hanifa je krenula da prikriva dokaze. Ona je pomerila Hasanovo telo iz stana, iznela krvavi tepih, pokušala da ga opere i sakrije. Zatim je sa sebe i njega skinula krvavu odeću kako bi i nju oprala. Takođe, nož s kojim je počinila ubistvo je oprala, detaljno očistila i ostavila ga. Zatim je pospremila sve stvari po kući i tek tada je odlučila da pozove policiju. Da je odmah pozvala policiju i prijavila šta se desilo, radilo bi se o krivičnom delu ubistvo iz nehata. Međutim, zbog pokušaja prikrivanja ubistva, mogla bi da dobije mnogo strožiju kaznu. Već 3. januara Hanifa je lišena slobode i odmah predata u nadležnost okružnog tužilaštva gde je ispitana na sve okolnosti slučaja, a danas bi tužilaštvo trebalo da donese odluku o pritvoru. Postoji osnov sumnje da je u porodičnoj kući ubila supruga Hasana Mujezinovića, nakon čega je izmenila lice mesta, a potom zatražila intervenciju policijskih službenika, rekla je portparol policijske uprave Doboj Dragana Kerkez. U Suvom polju, gde su Mujezinovići povremeno živeli u Hanifinoj kući, iako su povremeno živeli i u Doboju u Hasanovoj kući, meštani nerado pričaju o ovom slučaju. Jedino što su rekli je da je istina da su Hasan i Hanifa, koja je povremeno radila i u inostranstvu, imali česte porodične razmirice. Hasanu je 5. januara na mezarju Rajčinovac u Doboju klanjana dženaza u 14 sati. Na umrlici, među ožalošćenima su majka, brat, ali i supruga Hanifa, koja je optužena za njegovu smrt. Zašto se Hanifa odlučila na ovaj bezumni čin 2 dana nakon proslave nove godine, saznaćemo tek kada bude rekla istinu nadležnim organima.